predlažem da počnemo. Ko je došao, došao, svi su prisutni, sem Boško je Vanetića koji je opravdano odsutan, tu ispred sudi civilizacije Spira Duo. Sve vas pozdravljam, gledamo da budemo što efikasniji. Mi smo imali sekretarijat, nešto smo usaglasili, sad je na svima nama da to izglasamo ili ako ima neko primedbe, da to odmah rešimo ovde. Da krenemo ovako. Pre početka predlažem minut čutanja, jer je minuo juče Svaković, Milorad, trener iz Lučana i naš sportski radnik koji je Vladimir Komčić iz Njiga. Predlažem minut čutanja na